75 godina slavili prošle godine, ušli smo 176. Međutim, na odlukama zapravo koje su pristigle s te proslave je da Akademija izađe zapravo iz svoje zgrade u Knez Mihajlovoj, ne naravno bukvalno, ali da jednostavno pođe u susret Srbiji koja to, rekao bih, ne samo da zaslužuje, nego to od nas traži. Jer Srpska akademija nauke i umetnosti je iznedrena iz ove sredine i ona ne može drugačije nego uz svoj narod i za svoj narod. I to ko gleda istoriju, ume da čita istoriju, vidi što to nikad nije menjeno, bez obzira na malicioznosti koje tu i tamo svi sve drče. U svakom slučaju, odlučili smo da, recimo, jedna ovakva izložba sa nekih desetak artefakata naših velikih umetnika, članova Sana, obiđe Srbiju. I ovo je deveto mesto u kome ova izložba treba na neki način da prezentira šta su oni to radili. Nadamo se da će taj obrazac rada biti znatno širi. Koncert na našoj kompozitorni večeri naših književnika i pesnika, ali molim vas i naših naučnih predavanja. Ja sam danas došao sa recimo našim najpoznatijim, najugledanim astronomom. To bi svakako mladost i pirota mogo da ispriču čitav niz fantastičnih stvari. Prema tome tu smo. I koliko god to zvuče u ovom trenutku nedostojno akademije, mi se vama nudimo. I pitanje je sada da li će vi, da li ćete vi na to naše nuđenje umeti da odgovorite. Dakle, lopte, dame i gospodo, dvorište Pirota i drugih gradova Srbije. Mi smo vam na raspolaganju. Pa to je možda ta apokrifna priča, ali to je čuvena istorija kada su u Čečnu kritikovali što je svim ministarstvima na početku drugog svjetskog rata smanjio budžete, sve ministarstvo kulturu. On je na tu kritiku odgovorio, pa zašto se mi borimo? Ja bih rekao, pa zašto mi živimo? Naša kultura, naravno poživajući sa kulturama i suseda i drugih, što kaže, regiona i celog sveta, nije inferiorna, to možete vidjeti na današnjoj izložbi, i ona zaslužuje definitivno da na neki način bude prvo prepoznat od nas sami. Problem Srbije je što ne poznaje sopstvene vrednosti. Neki od ovih slika su zaista epohalne. Znamo li to? Odgovorit ćemo odmah. Ne, ne znam. Hajde da se sa njim upoznamo. I vi, i naravno.